Sve što je dobro, odmah se prepoznao. U jednom trenutku Brana je došla iz svoje kancelarije u moju i rekla da postoji jedna ideja i da bi bilo jako lepo, ovako bismo možda mogli da uključimo i ovu radionicu, uvodni program ili prateći Novosadskog jazz festivala. U tom trenutku nisam mogla da kažem ništa, ali posle tri dana, naravno, posle tri reči, dogovorile smo se da se to i dogodi. Jako sam srećna zbog toga što se ova radionica uključila u život Novosadskog jazz festivala i što se Novosadski jazz festival uključio u život ovih mališana i u ovu saradnju između Kulturnog centra Novog Sada i Centra za socijalni rad. Hvala vam svima što ste došli, hvala deco vama što ste se potrudili da nam pripremite ovaj program i hvala novosadskim jazz muzičarima, Milana Jančurića nismo spomenuli, pa evo ja ću to sada da učinim, ali mi smo svi ovde drugari sa ove strane, ali evo i vi sa nama zajedno sa ove druge, da svi zajedno činimo jedan lepi krug koji će sada biti povezan muzikom koju razumemo svi. I eto, neki svet bude lepši i za ovaj naš doživljaj. Izvolite, dođite na Novosadski jazz festival.